Periša Vasić, Robovi novih mašina. Hej ljudi, robovi novih mašina, tih drangulija aparata, što provodite vremena fina gledajući u njih do nultog sata. Gledajući tako mirno, spokojno, časte veseli, a načas tužni, ne znajući da ovo vreme nije dvojno, jedno postoji kome ste dužni, jedno postoji i drugog nema, i svakim danom stalno se krati, bilo da se radi, voli ili drema, ono će otići da se ne vrati. Otići će ono, hteli ili ne, noseći švrsto u svojoj ruci sve naše nade, stvarnost ili sne u nekoj nama neznanoj luci. Jedino što će ostati od sveg, a što je nedaća prava za nas, to bledo sećanje, kolanski sneg, u kome često tražimo spas, u kome često još mnogo što šta vidimo sada što nismo pre i što danas plaćaš i što nas košta, sve na račun greške nečije, sve je na račun nekog od nas, smrtnika, jadnog, ovozemaljskog, koji je sebi tražići spas uzeo k sebi od dela tvog, uzeo sebi jer beše malo ono što ima u vreme to, ko jadni seljak tuđe ralo ili ko žedan kašike so. Uzevši tako iz čistog ćefa, jer mu beše važnije od sveg, radeći to iz čistog blefa, jer beše samo nečiji potez, jer beše deo mašine jedne, koju kretaše bolesni um, krećući je poput sjene blede, misleći da je veliki bum, misleći da nikada neće stići to vreme zdravog razuma sud i da će on večito ići radeći ono što hoće i bilo kud. Ali ga vreme razuma gazi, on jasno vidi greške sve, no još se uvek vešto pazi, želeći i sad da ovde bude. Zapisano januara 1978.